Gdje je? Evo ga. Ajde igra se sin lopte. Ajde kao sad što se igra. Ej ti Petra, igra se. Igra se lopte. Sad ćeš ti. Tu možda pa se češ. Pa nisi ti mačka da se toliko češeš. Igra se lopta. Aj Bobo, dovati mu. Sad će on progres. Ne! Šutaš. Ovak, šutaš. Šutaš, ovak. Vidi. Ne mene lizat. Šutaj loptu. Šutaj loptu. Šutaj loptu. Luđak. Sad nešto tu. Opet jede lišće. Petra! Petra! Papa! Ajmo. Papa! Petra! Papa! Daj, Petra meni. Petra, papa. Papa! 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 Ajmo daj, dečka meni. Dere, pusti. Ajde ti sad papa. Papa. Puća. Papa! Ajde. Pusa. Ajde. Puća. Ajde, pusa. Ajde. Šalji mi to. Šalji papa. Dario, šalji mi to snimku, već? Aha. Stavit će mi. Šalji na link. Na YouTube, aj. Tak nešto. Šta kažeš? A? Da, tamo. Tamo negdje. Ajde idemo. Ljubi mi tas. Pozdravi od mene, vađi. Kada li ste na grezu? Pozdravit ću ga ja. Papa. Papa, papa. Papa, ajde. Papa. Malo je sunce blješti, ode u hlad. E sad, papa. Papa, ajde. Papa, ona bi se stane. Ne, ja ne bih. Ostani. Ajde. Sad ćeš mi ti. Ne mogu te da cike. Ajde. Kod me bijela samo tijesto sa jajima. Nemoj specijalitet, baj. Da.